Raditi korektno jedan posao i biti priznat u svom okruženju, posebno u Republici Srpskoj, je vrlo specifično i dosta složeno. A raditi multidisciplinarno, inovativno i preduzetnički je skoro nemoguća misija. Ići brzo naprijed, ne miriti se sa postojećim, ne osrćići se unazad, usto još i potpuno slobodumno, samoodrživo, opstajati i napredovati je u najmanju ruku hrabro, neizvjesno i veoma naporno. Formula poslovnog uspjeha i razvoja je složena i u uređenim i stabilnim državama, a pogotovo u protivrečnom tranzicionom društvu, vremenu i životnom okruženju koje zovemo demokratsko. U opštem galimatijasu postoji bezbroj opasnosti i prijetnji, nerazumijevanja i laičkih meritora, primitivaca i neradnika, tvrdoglavih i sujetnih, nepouzdanih nevernih toma i lakovjernika, daltonista i političkih diletanata, a sve to garnirano stranim dušebrizništvom i raznim mentorima. Iz dokumentarnih praktičnih iskustava akademika i njegovih specifičnih inovativnih razmišljanja i poslovnih poteza u raznim oblastima, okolnostima i situacijama, svako može izvući pouku, proširiti svoje poglede i eventualno se korigovati dok još nije kasno. Osnovni uslov je da se ne osvrće za lavežom svakakvih pasa, ako mu je strategija stići na samo njemu poznat cilj i time bar malo uspjeti u životu, djelujući u skladu sa zakonom, samostalno, čestito, pošteno, a sa malo prijatelja i novaca. I ovaj dokumentarni film je trag jednog svojevrstog prometejstva za napredak i razvoj ukupnog društva Republike Srpske, a može se slobodno shvatiti i kao paradigma jednog vremena. Sa početkom u 11 časova u prostorijama Privredne komore Republike Srpske u Banja Luci organizovan je okrugli sto na temu razvoj konsultantskog tržišta za mala i srednja preduzeća u Bosni i Hercegovini, gdje su otvorena aktualna pitanja koja se odnose na ovu oblast, a pre svega pitanja promocije konsultantskih usluga u BiH, pitanje ujednačenosti kvaliteta usluga te pitanje podrške konsultantskom tržištu od strane domaćih i međunarodnih institucija. Među mnogobrojnim učesnicima iz zemlje i inostranstva izdvojit ćemo. Za to što je vlada Savezne Republike potpomogla ovu radionicu, ovaj workshop, ist die Überzeugung, dass die politischen Bemühungen um eine Stabilisierung i rad za stabilizaciju Bosne i Hercegovine. Dass diese Bemühungen um eine Stabilisierung von Bosnien und Herzegowina nur dann Erfolg haben können. Samo ćemo onda imati uspjeh u razvoju stabilizacije u Bosni i Hercegovini. Wenn auch ein wirtschaftlicher Aufschwung, wenn auch eine wirtschaftliche Entwicklung in Bosnien-Herzegowina parallel damit einhergeht. Ako bi paralelno se s time odvijao i rastao privredni razvoj Bosne i Hercegovine. Die wirtschaftliche Entwicklung in Bosnien-Herzegowina privredni razvoj u Bosni i Hercegovini ist also ganz entscheidend für das Gelingen des Experiments. To je veoma odlučujuće za uspješan eksperiment. Ein stabiles Bosnien herbeizuführen. Da se doprinese i ostvari jedna stabilna Bosna. Das seinen Platz in Europa i da ona može kao takva da pronađe svoje mjesto u Europi. Aus diesem Grunde freue ich mich sehr, iz tog razloga ja se veoma radujem, dass dieser Workshop heute so reges Interesse findet. Da je ova radionica danas izazvala tako veliko interesovanje. Und ich wünsche allen Teilnehmern želim svim učesnicima i svim prisutnim einen erfolgreichen, interessanten Workshop, jednu interesantnu i uspješnu radionicu, aus dem sie auch klare Bilder, klare Vorstellungen iz koje ćete izvući jasne slike, jasne predodžbe von den Möglichkeiten eines Beratungsmarkts oder einer Beratungstätigkeit mitnehmen können. Kako će se razvijati tržište konsultanata i sve mogućnosti pružanja konsultantskih usluga. Wir haben in den letzten Jahren einiges gemeinsam erlebt und wir haben gesehen, wie man vorankommt. Mi smo prošle godine nešto doživjeli, učinili zajednički i vidjeli smo kako se to može postići. Als wir angefangen haben mit der Stärkung der Wettbewerbsfähigkeit. Kada smo startovali sa jačanjem konkurentske mogućnosti, ging es in der Erwartung der meisten zunächst darum, dass man sagt, wir brauchen Geld für billige Kredite. Mnogi su polazili samo od toga gdje se govorilo, nama je potreban novac za jeftine kredite.
Aber Geld allein macht nicht glücklich. Ali, samo novac vas ne čini srećnim. Ich meine natürlich, Geld allein macht nicht erfolgreich. A ja mislim da samo novac ne vas ne čini uspješnim. Denn man muss sehen, wo kann man sinnvoll investieren. Jer moramo vidjeti gdje se može investirati sa smislom. Und wo sind die konkreten Schritte, die man unternehmen muss, damit dein Produkt verkauft werden kann. I gdje su oni koraci konkretni koji se moraju poduzeti da bi se jedan produkt mogao prodati. Damit eine Firma wettbewerbsfähig werden kann. Da kako bi jedna firma mogla da postane konkurentna. Denn nur in einer wettbewerbsfähigen Firma. Jer samo u onim firmama koje su konkurentski sposobne. Können Arbeitsplätze erhalten werden oder neue Arbeitsplätze geschaffen werden. Mogu biti radna mjesta zadržana ili eventualno ostvarena nova radna mjesta. Wir haben einen Umbruch gehabt von Großunternehmen zu kleinen und Mittelunternehmen. Mi smo napravili jedan iskorak, jedan, da kažem, jedan lom od velikih preduzeća ka srednjim i malim preduzećima. Klein- und Mittelunternehmen haben aber andere Bedingungen als Großunternehmer es früher hatten. Mala i srednja preduzeća imaju potpuno druge uslove nego velika preduzeća koja su imala ranije. Während Großunternehmen Spezialisten für bestimmte Aufgaben hatten, können sich das kleine und Mittelunternehmen nicht mehr leisten. Ono što može sebi da dozvoli veliko preduzeće da uzme specijalistu samo za jednu posebnu vrstu usluga, to mala i srednja preduzeća sebi ne mogu dozvoliti. Unternehmer brauchen Beratung in Gebieten, wo sie nicht mehr Spezialisten sein können. Preduzetnici i preduzeća zahtijevaju konsultantske usluge tamo gdje oni sami ne mogu da riješe problem. Diese Beratung muss aber auch bezahlbar sein. A ova konsultantska usluga mora moći da bude plativa. Und hier haben wir jetzt in den letzten Jahren tatsächlich fortlaufend gesehen, auf der einen Seite, wie man mit spezialisierten lokalen Beratern zusammenarbeiten kann. A mi smo u toku godine i u toku proteklog vremena uvidjeli gdje mi možemo da djelujemo i gdje možemo da pružamo konsultantske usluge na bazi naših lokalnih konsultanata. Weit über 100 Firmen haben die direkten positiven Effekte dieser Zusammenarbeit mit lokalen Beratern gesehen. A više od 100 firmi pokazale su pozitivne efekte na osnovu saradnje sa lokalnim konsultantima. Die privaten Firmen sind bereit, für Beratungsleistungen zu zahlen. Privatne firme su spremne da plate konsultantske usluge. Und natürlich können spezialisierte Berater auch von ihrem neuen Beruf leben. A oni mogu da angažuju i privatne konsultante, a na osnovu tih privatnih konsultantskih usluga mogu te firme dalje da žive. Die Förderung von Beratungsleistung ist in vielen Ländern Europas ein selbstverständliches Instrument der Förderung von kleinen und Mittelunternehmen. A pomoć koju pružaju konsultantske kuće je i u Evropi jedna velika pomoć i potpora sa kojom i pomoću koje mnoge firme mogu da rade. Mehrere Bedingungen sind notwendig. A za to su vam neophodni mnogi preduslovi, mnoge pretpostavke. U prvoj mjeri to su privatni poduzetnici koji sami preuzimaju odgovornost. Berater, die qualifiziert sind und die gute Beratung leisten können. Zatim konsultanti koji su kvalifikovani i koji mogu da ponude veoma dobre konsultantske usluge. Qualität der Berater nachhalten können. Oni koji orijentišu preduzeća i koji mogu kasnije da ih povežu sa konsultantskim kućama. Und eine Verwaltung, eine Regierung, die tatsächlich einen konkreten Beitrag leistet. I vlada i da kažem uprava koja može kasnije da ponudi jedan konkretan doprinos. Ich möchte nur ganz kurz vorweg schicken, dass ich keine Unternehmensberaterin bin, sondern eine Beraterin für Verbände. Ja, moram da vam kažem da ja nisam savjetnik za preduzeća i da ne pružam takve konsultantske usluge, nego da ja savjetujem udruženja. Der Marshallplan war das wichtigste wirtschaftliche Wiederaufbauprogramm nach dem Zweiten Weltkrieg für Westeuropa. Poslije drugog svjetskog rata za zapadnu Europu najvažniji instrument je bio takozvani Marshallov plan. Das Programm bestand aus Krediten, Rohstoffen. A program se sastojao iz kredita i sirovina. Lebensmitteln und Waren. Od živežnih namirnica i roba.
das offiziell ERP, European Recovery Program. ERP, koji se oficijalno zvao European Recovery Program. Genannte Programm. Tako se nazivao taj program. Begann 1947. Und dauerte, počeo je 1947. Und dauerte 4 Jahre. I trajao je 4 godine. Das ERP-Vermögen von zurzeit ungefähr 9 Milliarden Euro. Ovaj program je obuhvatao 9 milijardi evra. Ist ein Sondervermögen, das vom Bund verwaltet wird? To je jedan, da kažem, kapital kojim se upravlja od strane države. Und es ist aus Rückzahlungen von Krediten entstanden. I nastao je na osnovu otplate kredita. Die als Finanzhilfen im Rahmen dieses Programms vergeben wurden. Koji je, da kažem, isplaćivan. Heute wird das Vermögen zur Förderung der Wirtschaft in Deutschland. A danas se iz tog kapitala vrši, da kažem, podsticaj privrede Njemačke. Und für die Entwicklungshilfe genutzt. I koristi se za raznorazne pomoći. A zašto je konsultantska djelatnost uopšte važna za saveze? Betriebsberatung ist neben Lobbying der Kernbereich der Verbandsarbeit. Pružanje konsultantskih usluga poduzetnicima je jedan od segmenata koji biva uključen u savjetovanje preduzeća. Der Betriebsberater ist als Mitarbeiter des Verbandes tätig und berät die Mitglieder. Konsultant je član saveza i on savjetuje i izvještava članove. Das heißt, seine Beratung werden als Dienstleistung des Verbandes wahrgenommen. Njegova aktivnost i njegova usluga shvata se i kao njegov doprinos u radu saveza. Die Betriebsberatung als zentrale Dienstleistung eines Verbandes. Pruženje konsultantskih usluga jednom preduzeću kao centralna aktivnost saveza. Dient daher der Profilierung des Verbandes. Zavisi o profila, o profiliranju saveza. Ganz wichtig, der Mitgliedergewinnung und Bindung. Veoma važno je usavršavanje i školovanje. Da Betriebsberatung eine konkrete und monetär darstellbare Leistung sind, ist das ganz wichtig. Pošto je pruženje konsultantskih usluga važno i da kažem djelatnost vezana za novac. Der Verband präsentiert sich als kompetenter Ansprechpartner für alle Fragen. Savez se prezentuje kao jedan veoma odgovoran i kompetentan partner u razgovoru. Durch die Betonung der branchenspezifischen Fachkenntnisse. Naglašavajući određena specifična znanja koja su specifična za određenu branšu. Stärken Sie das Alleinstellungsmerkmal Ihres Verbandes. Onda on pojačava svoju, da kažem, poziciju u okviru saveza. Und Sie können darüber auch Einnahmen generieren. I može se prema tome generirati, da kažem, prihod. Des Weiteren haben wir natürlich eine Qualitäts- und Standardsicherung durch die Beratung zatim, in der Branche. Kroz savjetovanje u branšama imamo sigurnost kvaliteta. Als Nebenprodukt erhalten Sie kao nusprodukt ćete dobiti Kennzahlen und Hintergrundinformationen. Brojčane podatke i one informacije koje su u pozadini. Zur Situation in den Betrieben. Koja se odnosi na situaciju u preduzećima. Ich freue mich, hier bei Ihnen zu sein. Ja se uvijek radujem da budem ovdje s vama. Und ich bin wie immer gerne nach Banja Luka gekommen. I ja uvijek rado dolazim u Banja Luku. Erstens einmal. Prvo. In Bosnien-Herzegovina hat sich eine kompetente Beraterszene entwickelt. U Bosni-Herzegovini se razvila jedna veoma kompetentna konsultantska scena. Zweitens. Drugo. Österreich ist so wie Bosnien-Herzegowina ein kleines Land, zumindest in Quadratkilometern gemessen. Und ist ebenfalls sehr von der betrieblichen Struktur sehr klein strukturiert. I što se tiče ekonomske strukture, ona je veoma u malom strukturirana. Und drittens, Österreich hat bereits einen gut entwickelten Beratermarkt. A kao treće, Austrija ima veoma dobro razvijeno konsultantsko tržište. Sie sollten einmal vielleicht vorausgesetzt wissen, smatram da treba unaprijed da znate,
dass es in Österreich zur Ausübung des Beraterberufes eine Gewerbeberechtigung bedarf. Da, da u Austriji za izgrađivanje, za školovanje konsultanata mora da postoje određeni preduslovi. Und nach diesen Gewerbeberechtigungen i na osnovu takvih da kažem ovlaštenja gliedert sich die Beraterbranche mijenja se i raščlanjuje se konsultantska branša in reine Unternehmensberater na čiste konsultante u oblasti preduzetništva in die gewerbliche Buchhalter zatim za knjigovođe u oblasti zanatstva und in den elektronischen Datenverarbeiter. I u sektoru elektronske obrade podataka. Dazu gehören die ganzen IT-Dienstleister. A za to sve, tu sve spadaju svi oni koji pružaju usluge što se tiče informacionih tehnologija. So, per 30.06.2007 u 2007. godini haben wir in Österreich knapp 10.000 imali smo u Austriji aktive reine Unternehmensberater čistih onih poduzetničkih konsultanata mehr als 21.000 IT Berater više od 21.000 onih koji pružaju usluge u informacionim tehnologijama und knapp 3.000 gewerbliche Buchhalter i knapp 3.000 knjigovođa, oni koji rade u zanatskim preduzećima. Also für ein kleines Land, za jednu malu zemlju to je ganz schön viele Dienstleister. To je veoma mnogo ličnosti koje pružaju različite usluge. Interessant ist auch zu sehen, interesantno je vidjeti wie die Rechtsformen kakve su pravne aussehen. Forme i kako izgledaju pravne forme. Es sind circa 3/4 circa 3/4 von diesen, wenn man jetzt nur die Aktiven hernimmt, 35.000 Unternehmen sind Einzelunternehmen. Od ovog ogromnog broja preduzeća, one su uglavnom samostalna preduzeća, pojedinačna. Und eine andere Zahl noch. A još jedan drugi broj, jedan drugi pokazatelj. 50% dieser Unternehmen ovih preduzeća sind Ein-Personen-Unternehmen. To su ona preduzeća u kojima radi samo jedna osoba. Imali ste priliku, znači, sada trenutno da vidite i da saslušate prezentacije mojih kolega koje su se, znači, odnosile na ovu temu, razvoj konsultantskog tržišta. Ono što ja, nažalost, neću moći u toku prezentacije predstaviti jasno, kao što su to moje kolege uradile, to su jasno, znači jasni statistički podaci koje su oni pomenuli u svojim prezentacijama i ja nisam mogla da jasno to preciziram, obzirom da kod nas ne postoji jedna jedinstvena baza podataka. Ne postoji jedna jedinstvena baza podataka, znači jedan centar gdje se nalaze svi podaci i gdje, znači, se uopšte se ova oblast, znači, posebno ne prati. Dozvolite mi da na samom početku kažemo šta je to konsultant. Sam pojam konsultant na području Bosne i Hercegovine, na našim prostorima, znači na našim prostorima je relativno nov pojam. I najjednostavnije rečeno, konsultant je neko ko daje savjete, koji prenosi svoje znanje i iskustva zainteresovanim licima. Na našim prostorima, znači, ne postoji jasno definisano ko su to poslovni konsultanti i šta je to poslovni konsultant. Sam razvoj konsultantskog tržišta počinje nakon rata, nakon razvoja, znači, malih i srednjih preduzeća, koja je jedna od osnovnih karakteristika tranzicionog tržišta, i sa podrškom međunarodnih organizacija. Ta podrška odnosila se, znači, na dva dijela. Jedan dio odnosio se na podršku u oblasti obuke i edukacije za trenere i konsultante za mala i srednja preduzeća.
Ovdje u vašim znači slajdovima vidjet ćete, znači navedeni su određeni međunarodni programi, znači koji su podržavali razvoj konsultantskog tržišta. Između ostalog tu nam je znači današnji organizator ovog skupa, jedan od organizatora, GTC, USAID, Svjetska banka i tako dalje. Znači sve su to međunarodni programi koji su podržavali razvoj konsultantskog tržišta Bosne i Hercegovine. Ono što, znači što se tiče edukacije i tog vida znači podrške, radile su se različite edukacije. Znači bile su uopštene edukacije, edukacije za razvoj malih i srednjih preduzeća, konsultanata za razvoj malih i srednjih preduzeća, ali bilo je i određenih edukacija koje su isključivo znači odnosile na određene djelatnosti, znači na određenu struku. Primjera radi, to je recimo refa treneri koji su isključivo znači edukovani za određene djelatnosti kao što je proces proizvodnje ili napređenja proizvodnje ili recimo obuka koja se odnosi na za konsultante za uvođenje. Pitanje ovog okruglog stola, usko fokusirano, je razvoj, odnosno kako unaprijediti sistem konsultantskih usluga, znači razvoja. Da li ne bi pogrešno shvatili, jer me često mnogi pogrešno razumiju, moram samo dvije rečenice na uvodu da kažem, da je sjedište moje kompanije do rata sa 16 preduzeća u Staroj Jugoslaviji bilo u Beču, u Austriji, gdje sam trebao, morao naći i prave konsultante i sa njima odlično sarađivao. Trenutno sam predsjednik privatnih poslodavaca Republike Srpske i potpredsjednik Asocijacije poslodavaca Bosne i Hercegovine. Tako da probleme kolega preduzetnika, vlasnika firmi, kompanija, mali i srednji preduzeća veoma dobro poznajem. Još da dodam, u oblasti medija prvi sam na Balkanu uveo u svoju kompaniju, znači ISO 9001 RVTIF njemački. 27.1.2003. godine Vicom Radio Televizija je certifikovana od renomirane njemačke firme iz Esena. Prema podacima ove institucije, Vicom je prva certifikovana medijska kuća na Balkanu iz oblasti proizvodnje i emitovanja radiotelevizijskog programa. Proizvodnja i emitovanje radiotelevizijskog radio i TV programa. Kent ovde koji sedi uspeo da prilagodi sistem rada i da uskladi sa zahtevima međunarodnih standarda. Što bi rekli, na zapadu više nije izazov napraviti nove velike materijalne resurse, nove hale, nove pogone, uopšte to materijal, već je izazov za menadžment, savremeni menadžment, upravo izgradnja jednog efektivnog sistema menadžmenta kvalitetom. Datum izdavanja sertifikata januar 2003. I od sveg srca poželim da je ovo jedan krupan korak u daljem progresu i razvoju ove kuće koja će, ako Bog da, biti još veća, još uspješnija. I sada je uspješna, ali bit će još uspješnija. 2003. godine u Briselu Vicom Radio Televizije Banja Luka je na 52. svjetskom salonu pronalazaka, istraživanja i novih tehnologija Brisel Eureka 2003 dobila srebrnu medalju u svojoj oblasti. Istraživački projekat Evropske unije, ekonomska i pravna analiza sektora komunikacije u BiH, govori o poslovanju svih medija u BiH. Stručna analiza poslovanja medija u BiH za 2005. godinu na strani 108 stoji da je Vicom Radio Televizija najučinkovitiji operator u BiH, to jest od top 10 najkvalitetnijih i najboljih elektronskih medija u BiH. Vicom Radio Televizija Banja Luka je na prvom mjestu. Ima iskustva i poređenju sa ovim iskustvom, poštovani cijenjeni gostiju, i kod nas ovdje nebo i zemlja, još kad dodamo tranziciono vreme, nerazumevanje, neshvatanje, tu ćemo doći do samo par bitnih temeljnih problema koje prvo, pre svega, moramo riješiti da bi sve išlo bolje, a pogotovo i ovaj visoko sofisticirani oblik saradnje između, znači, mali i srednji preduzeća i ljudi koji se razumiju u određenim oblastima struke itd. Isto sam morao prilagoditi našim uslovima da bi mogao da radim bolje, mimo nekakvih iskustava standarda Europe. Znači, da bi mogao da radim bolje, je profitabilniji i ekonomičniji, ali to je sad druga tema, nećemo o tome. Kao preduzetnici normalno ne mirimo se sa postojećim stvarnjem, ja bi uz ovu temu sa dva aspekta
naveo samo par činjenica jako bitnih za razvoj upravo i konsultantskih usluga. Uz poštovanje cijenjenih konsultanata koje ovdje smo čuli ima priličan broj, uz poštovanje tih stručnih ljudi u određenim oblastima i njih kao ljudi, da me pogrešno ne shvate, nisu oni krivi, ali smatram da imamo veći problem, konkretno. Evo vas, poštovana gospodo iz Austrije, pitam kako vi možete kao konsultanti, kao stručni ljudi, kako vaša vlada, a naše vlade to rade, može napraviti strategiju kvalitetnu razvoja ako nema popisa, ako nam statističke činjenice nisu tačne? Objasnite mi. Ja sam u prošloj prepušnoj vladi pristupo pozvali da nešto, da probamo razgovarati o nekom zakonu, o nekom porezu, pa nema nikakvih podataka, apsolutno ništa živo. Odluke i strategije se donose politički. Kao stručnjaci, objasnite mi, nek mi neko kaže koji je kvalitet te strategije, koji je kvalitet preporuke nekom poslu bez podataka, kad vi nemate činjenično stanje. Da ne ulazim sad u detalje, vi morate znati koliko imate, ako je proizvodnja, uzmo primjera mesa, ali moramo znati koliko ljudi u Bosni, ako je tržište Bosni i Hercegovine, ne jede određenu vrstu mesa, koliko jede i tako dalje. Ali nemamo tog popisa. Ne možete ekonomski apsolutno raditi kvalitetno bez popisa. Slušamo političare što pričaju razne gluposti, i jedni, i drugi, i treći, i tako dalje. Ali neke stvari moramo, znači, direktno i konkretno, znači, znati, da bi se moglo raditi. Ako se slažete, ne čujemo, znači, to je prvi problem. Popis je jedan problem, ajmo biti sad još... Broj jedan, odlično. Vi ste pomenuli Maršalov plan, a kad govorimo o tom planu, kad govorimo još o motivacijnom faktoru, veoma je, ja sad govorim o temeljima problema, da se razumemo. Maršalov plan je bio samo na jedan deo Njemačke, na zapadnu Njemačku, znači budemo realni. Ovdje politička situacija je haos. I to je politički jedan problem motivacionog faktora za budućnost. Svi razmišljaju, privrednici. Daj da od danas do sutra nešto uradim, ko zna šta će sutra se desiti. U takvoj situaciji, bez pravilnog motivacionog faktora prema svojoj patriotskoj zemlji, prema svojoj entitetu patriotskom, prema svojoj državi patriotskoj, nema razvoja kvalitetno ni po kakvom osnovu, ani ovog ovdje saradnje uz poštovanje konsultanata. Ja sam imao priliku, čak i neki koji Englezi plaćaju i tako dalje. Ne možete, čovjek ima svoje stavove, naučio, dođemo do zaključka, ne možemo riješiti neki problem, osim kako se kod nas sad još jedan bitni problem rešava, znači, jer konsultant treba da da savjet, da ga platimo, znači da bude razvoj, profit na kraju bolji i tako dalje, znači po svim pitanjima. A vi svi dobro znate kakav je problem oko tendera, pokušava vlast nešto da uradi zakon, ali da li to u praksi funkcioniše? Ne funkcioniše, ja sam primoran da bi dobio posao, da naštimamo, da se dogovorimo kako ćemo, šta ćemo. Ako si pri vlasti, uz poštovanje Cosa Nostra, ne smijem da ih vređam, Cosa Nostra je prava organizacija. Teme su vrlo široke i samo nekoliko ću stvari govoriti zato što sam ja sad onaj krajnji, ja sam predsjednik konsultanta. Bavim se tim već 10 godina i nekoliko stvari ću napomenuti šta je trenutno, ja kao konsultant osjećam šta nam je problem i šta bi stvari trebalo uraditi, jer zaista je impresivno da smo svi ovdje, imamo predstavnike svih aktera i to je vrlo važno. Ovo moram reći zato što prošli okrugli stol, kad smo imali financiranje malih srednjih preduzeća, sjećate se ko je bio ovdje, bili su uglavnom preduzeća i mi, ali nije bilo oni koji financiraju. I onaj jedan bankar nam je pobjegao nakon 15 minuta. Zato kažem da je vrlo bitno da smo svi ovdje koji učestvujemo u ovim poslovima. Kad kažem oni koji koriste, znači preduzeća, mala srednja preduzeća, to je naša ciljna grupa. To je bitno ko sve koristi, koja su to preduzeća, koji su to ljudi koji su spremni da koriste usluge eksternih konsultanata. I pitanje je kako oni to koriste. Ovdje bih htjela naglasiti i molim sve oni koji su u mogućnosti kroz svoja djelovanja, bilo da su to agencije, komora, vlade itd., da se nešto radi na onome što je spomenuo i gospodin Pirić i gospodin Štikler, a to je motivisati, odnosno moramo nešto raditi na povećanju svijesti malih i srednjih preduzeća da koriste te usluge,
I moramo raditi, što je gospodin Štikler rekao, je ovako na motivisanju malih i srednjih preduzeća da traže formiranje i fondova za poticanje da se angažuju eksterni konsultanti. Ovdje ću zamoliti naše kolege iz Austrije i Njemačke da daju jedan podatak. Ja, čini mi se da je to 90%, a oni će me ispraviti. Odnosno, 90% malih i srednjih preduzeća koristi konsultantsku uslugu samo ako je ona subvencirana od neke institucije. Da li je to nivo vlade, entiteta, regije, komore, nije bitno sada. Ali uglavnom svaka ta usluga je neke subvencijalna. Ovim ujedom apelujem na predstavnike tih institucija, vlade, tamo, ministarstava i tako dalje, agencija, razvojne agencije, moramo raditi na formiranju fondova koji će ovu stvari pomoći. Znate našu filozofiju preduzetnika, daj pare, znam ja šta će snimati. Ovdje ću samo spomenuti i zamoliti ako iko išta može učiniti da se, kad je u pitanju Republika Srpska, nešto uradi na da se ta tehnička pomoć pokuša nekako ukalkulisati u investiciju razvojnu banku, jer svi puno od toga očekujemo, odnosno preduzetnici jako puno očekuje. I kad smo razgovarali sa nekim predstavnicima te banke, pošto će on sad i podržati start-up, i zaista nismo imali mogućnosti, start-uperi nisu imali nikakve fondove gdje su mogli prići, uvijek smo govorili, molim vas, kogod bude davao pare, kog bude oformio jedan stalni, znači da bude sistem da se može aplicirati, start-uper da je mogao aplicirati, da ujedno nekako se ugradi u tu priču i dio edukacije. Jer smatramo da ipak ljude treba educirati, znači da se nekakve te tehničke pomoći ugradi, odnosno osim financijskih sredstava, da se daju i fondovi za educiranje, odnosno za treninge tih ljudi koji bi započeli svoje posao kroz te poče. S druge strane, znači trebamo raditi na povećanju svjesnosti ovih korisnika tih usluga i motivisati ih da se izbore za te fondove, znači za subvencije, donacije itd. S druge strane, kao konsultance, ima nas zaista dosta iz svih oblasti, različitih školovanih, različitih struka. Osjećamo već pitanje kvalitete. Vi znate da već kad kažemo konsultanti, ta sama riječ malo već ljudima, evo ga, Perčeć, maši glavu. Šta to znači? Nemamo nekakav sistem i moramo definitivno uspostaviti da verifikujemo kvalitet konsultanta. Ko sebe sve zove konsultantom i poslovnim savjetnikom? Treba u tome imati u vidu i sve do sada, da kažem, certifikovane konsultante od strane projekata i programa koji su unijeli značajna sredstva u Bosnu i Hercegovinu. Tako da se ne bi na neki način desilo da i konsultante koji već imaju, da kažem, evropski ili svjetski verifikovane certifikate da podliježu pod nekakvu reviziju itd. To mi ovako pala jedna misao. Napomet, obzirom da su značajna sredstva uložena i od strane i Austrije i Njemačke i drugih zemalja u ovaj segment u Bosni i Hercegovini. I to na bazi sporazuma vlada da Federacije ili Republike Srpske ili vlade na nivou BiH koji su znači prihvaćeni kao sporazumi koji se rade u Bosni i Hercegovini projekti. Kao rezultat zanimljive diskusije u kojoj su pored organizatora okruglog stola učestvovali predstavnici zvaničnih institucija, udruženja poslodavaca, malih i srednjih preduzeća te sami konsultanti, zaključeno je da je konsultantsko tržište potrebno ojačati kroz organizovaniju ponudu konsultantskih usluga te bolju promociju i zastupanje zajedničkih interesa samih konsultanata putem udruženja konsultanata, registracija i vođenje baze podataka o konsultantima na jednom mjestu.
ujednačavanje kvaliteta i širenje ponude konsultantskih usluga sa ciljem zaštite klijenata, ali i interesa samih konsultanata, certifikacija, referentne liste, klijenata, praktična iskustva, novi programi obuke. Značajniju podršku zvaničnih institucija i međunarodnih organizacija sektoru konsultantskih usluga, razviti nove i nastaviti sa postojećim programima subvencija i podrške. Podršku malim i srednjim preduzećima koji zbog ograničenosti vlastitih resursa, pre svega ljudskih i financijskih, evidentnu potrebu za konsultantskim uslugama ne mogu pretočiti u konkretnu tražnju. Uz pohvalu organizatoru ovog okruglog stola, moramo na kraju izneti naš utisak o većini okruglih stolova na kojima ljudi provode dosta vremena, ali se čuje dosta kvalitetnih iskustava iz inostranstva. Međutim, ukupne tranzicione promjene sa centralističko-planske privrede i jednopartijskog birokratskog društva ka tržišno-konkurentskoj privredi i demokratskom višepartijskom društvu su veoma teške, bolne i spore. Najteža je promjena svesti i razumevanje novih i profesionalnih odnosa u svemu, a pogotovo u privredi, jer se prljavom politikom sve zamuti. Tranziciono vreme je najskuplje i, nažalost, tu cenu će plaćati i naši unuci.